Što se tiče tih nekih preporuka iz smernica, reći ću vam da se insistira na tome da ono što inače jeste deo našeg rada, pored obrazovanja, jeste i vaspitni rad, da bude pojačan u tom smislu da se sada i kroz redovnu nastavu, odmah na samom početku školske godine, i kroz redovnu nastavu uvode tematske radionice, a koje se odnose na bezbednost učenika u školi, na bolju saradnju učenika, na drugarstvo, prijateljstvo između učenika i profesora, između samih učenika, akcenat je na empatiji, na toleranciji, razumevanju, dakle na svemu onome što mi zaista svih ovih godina koliko ja radim u školi, i zapravo to je i smisao prosvete da se radi na tome, ali sada zbog situacije koja je osjetljivija, zbog svega onoga što se dešavalo poslednjih meseci i prošle školske godine, zaista se insistira s pravom iz ministarstva, iz različitih struktura, iz ministarstva prosvete, iz policijske uprave, i zaista to treba poštovati. Jer učenici zaista treba bezbedno i sigurno da se osjećaju u školi, da nesmetano uče, da ih ništa ne ometa, a ovo će biti jedan od načina. 1. septembar i cela sledeća nedelja, od 4. do 8. septembra, planirana je za tematske radionice, koje će zapravo podrazumevati da iz različitih predmeta jednu temu učenici obrađuju. Pa sad ću vam dati primjer. Tema prijateljstva obrađivaće je kroz predmete, recimo srpski jezik i književnost, paralelno sa nastavi istorije, psihologije, sociologije i tako dalje. Pa drugog dana druga tema, tolerancija, razumevanje, isto kroz predmete koji svojim gradivom dotiču i ove oblasti. Kada sam malo čas rekla da zavisi od škola kako će od smerova, od odeljenja koje škola ima, kako će to biti izvedeno, preporuka je iz školske uprave i ministarstva da se u stručnim školama, u stručnim predmetima nije baš moguće izvesti ovakav način i vid radionica, ali smo se mi dogovorili da recimo škole koje imaju IT smer, kao što je naša škola, kao što je tehnička škola, recimo obrađujemo teme digitalnog nasilja, elektronskog nasilja, naša škola takođe ima i predmete scenske umetnosti i audiovizualne umetnosti, gde će se kroz određene prezentacije, mini projekte učenika realizovati ove teme. Data je znači mogućnost da profesori sami i učenici sami predlažu način na koji će obrađivati te teme. Znači, cilj je da se što više učenika sami uključe svojim predlozima, svojom inicijacijom da pokrenu određene teme i eventualne probleme. Takođe, akcenat je na tome da se učenički parlament što više uključi u život i rad škole, u smislu ne samo predlaganja pravaca za ekskurzije ili određivanja humanitarnih akcija, nego da se malo više pozabavi i time koliko se učenici sami osjećaju bezbedno u školi, šta to njima fali, da sami kažu, otvoreno da porazgovaraju, jer prosto uvek insistiramo na tom otvorenom odnosu, ali znate da postoji ta zadrška, strah od škole, strah od profesora, u smislu da će im se nešto zameriti, ali ovde zaista je došlo krajnje vreme i moramo otvoreno i iskreno da razgovaramo o svemu, ako ima problema, ako ima nesuglasica među učenicima, ako ima razmirica, svađa, da se to zaista na onom prvom nivou završava pomirenjem, saradnjom, tolerancijom i razumevanjem uz uvažavanje potreba svakog, zaista svakog učenika. U tom smislu postoji platforma Čuvam te, za koju ste verovatno čuli, i u obavezi smo da u toku dana bar jednom dnevno pregledamo tu platformu i vidimo da li ima prijavljivanje nasilja od strane naših učenika, svaka škola za sebe, od strane naših učenika da je prijavljeno nasilje, ili su roditelji možda prijavili, nastavnici, dakle to je otvorena platforma gde je dostupno svima da iskažu neki svoj stav povodom toga ili da prijave nešto što im se učinilo da je možda neka vrsta nasilja. Eto, to je ono što se tiče tih smernica. Takođe, posebnu pažnju treba obratiti samovrednovanju rada škole, posebno oblastima podrška i etos. Da pojasnim malo, to se odnosi na veće uključivanje roditelja u život i rad škole, da roditelji ne budu uključeni samo u tom smislu kada treba da učestvuju u nekim humanitarnim akcijama, festivalima kao publika, ili da daju saglasnost učenicima za ekskurziju ili za realizaciju nekog projekta, već da i oni, dakle, kroz
određene upitnike, kroz određene ovdje sastanke na savjetu roditelja, daju otvoreno svoje predloge, pričaju o tome šta oni misle, šta njihovoj deci nedostaje u našoj školi, na čemu bi trebalo poraditi, šta treba isforsirati. Zaista škola i porodica treba da budu saradnici na ovom vaspitanju učenika. Škola ima i tu oblast obrazovanja, ali mnogo velika pažnja treba da se posveti vaspitanju učenika i saradnji škole i porodice. Mi se zaista trudimo svih ovih godina da to i ostvarujemo.